smo prvom polovremenu imali, kuma sreće, nakon neki dio, mnogo bolje promašio i u polju, promašio jedan šans i mi smo iz jednog udarca postigli pogodak. U drugom polovremenu smo iz naše greške primili izjednačujući pogodak, stvarno moja reći se rešava lagano. Posle toga se videla dobra reakcija mojih igrača, pa ne samo Mata sa klupe, koji su ušli i imali tu agresivnost i smirenost koja nam je nedostajala u prvom poluvremenu. Sve u svemu, da sublimiram, uz puno sreće, pobeda koja je nama mnogo bitna i pobeda u Kruševcu koja je veoma teško ostvariti. Čestitam fudbalerima napretka za fer i korektnu igru i pozdravljam mog višeg trenera Đurića. Hvala. To ne bih mnogo šta da dodajem za to polovreme. Posled je bio 60-40, mi smo stvarali šanse, primili smo gol. To je fudbal, to je mnogo filozofirano. Drugo polovreme smo isto krenuli dobro, dali gol iz jedne pozicije koja ajde, jeste i istorija Saveta Marjanovića. Ono se desilo nešto što meni je objašnjivo, da vam kažem, da tim se dugo godina bori za opstanak. I oni su od sada nastavili igra, oni su počeli da brane 1-1. Čukarički ima dovoljno autoriteta u poslednjih 10 godina, da su oni u stvari, e to je ono za što ja pričam stalno, ovde treba malo, treba nam vremena. Pa lepo zajedničke pripreme u januaru, pa onda da se izborimo među osam i onda ćemo se meriti na pravi način, jer tad vreme radi za nas. Mi se skupljamo. Šta je još sledeća stvar? Neko je mislio da ja kukam što nam ne fale 4 igrača. Nisam ja kukao što nam fale 4 igrača. Ja sam kukao što su meni vezane ruke za izmene. I isto kad su ta 4 igrača tu i onda imate mogućnost izmene, a ovako, neću da pocenjujem ja tu našu decu u rodincima, ali prosto ovo nisu njihove utakmice. I mislim da je Čukarički postigao gol i mi iza toga nismo imali više snage da to okrenemo. Realno, gledamo, šta je meni, recimo ja sam to rekao sad i dole za arenu, sad i kažem, a Bože, ja nas ovo vezim, kako nema. Ne veze da li sale ili bilo ko drugi druže. Nemojte da igramo futbal, u Kruševcu igra se dobar fudbal. I to treba svima da nam bude rekao. Ne, dođe neko, trolano se čoveku i vređa mu porodicu, vređa sve. Ja sam namerno solidarisao da pokažem briga me ko će šta da misli. Neću da budem takav čovek i neću da učestvujem u tome. I moja puna solidarnost sa Savetom Ilićem. Ne zato što je on tu i što je moj igrač bio i tako dalje i tako dalje. Ja ću vam reći jednu stvar kako ja to gledam. Da biste priznali nečiju veličinu, molite.